I 10 ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo igrati Minecraft The Bridges. O da, Minecraft The Bridges. O čekaj, ja sam mislio da mi je ukočilo. Ajde brzo, ovdje ima dijamanata. Čekaj, ovo ću ja da pokrijem. Ajde, točkiću. Tako. Ne, evo ovdje, ajde. Iron. Ajde, neko neka postavi crafting table. Ovo što mi laguje, to je sigurno zbog frapsa. Ali okej, ti nemaš sa čime da iskopaš. Tako da beži. Beži. Ima negdje crafting table. Nema. Sad sam popravio ovaj točkić na mišu, ali gdje ima crafting table nigdje. Ajde, brzo cepaj. Ajde. Ne! Ja sam se zeznuo. Drvo bagrama. Slučajno sam prebacio na srpski, ali nema veze. Ajde, ne, da li mi se ovo dešava? Ne, ja sam skinirao ugalj. Da li je moguće da su oni toliko glupi da ne mogu da vide te dijamante? Da su oni toliko glupi. Stani, zašto ja to otkopavam? Ne. Dobro. Ne gledaj tu. Stani, idem ja da nakupam još drveta. Idemo. Ne, da mi neko iskopa te dijamante, ne dam nikom. Dobro, štapova smo dosta napravili. Ajmo. Lepo sam očuvao. On to ne može da iskopa s tim kamenjem. Čekaj da prokopam, ovdje nema. Sada je super, neću pravim. Ovdje sam skenirao. Ja to prije nisam znao za tu foru. Pitam sam se kako oni to sve nabave, toliko irona i to, mislio sam da je to cheat, ali eto, nije cheat. Čekaj, imam ko. Ajde, čekaj. Što više da potrebim, da iskopam uglja. Ajde, skeniramo. To je nekdo ovdje, odlično. Da li ima još ovamo? Nema. Ajde, brzo dostavljamo u pećnicu. Petačka, 8 sekundi, ajde. Ajde to. Inače, još 5 ili 6 suba fali do 50 subscribera i tada ću vam deliti ovaj moj premium account. Imam ja jedan moj premium account koji treba da mi igratujem i da igram pod mojim imenom, ali to ne piše i migratujem ga, ali opet nešto zvezda piše da treba se importuje i tako da mi to sve kvari. Čekaj, na točkiću ću da menjam. Evo još. Ajdemo metalu.
Dobro, onaj lik je bio glup, nije iskopao one dijamante. Čak, ja ću ovo sve lepo da zatrpam, da ne bude ružno. Tako, ovdje se zna da je ovo moja petnica, koliko imam. Aha, moram još da tražim. Ajde, znači tu ima.